momak hoće zabavu, hoće seks, ali neće vezu. Eto tako bih ja protumačio jedno pitanje, jednu situaciju koju je jedna gledateljka iznela, a i zamolila me da napravim video o tome, da rastumačim o čemu se tu zapravo radi. Ona je napisala ovako nekako, koliko sam shvatio, da ima neki momak u njenoj blizini kome se ona sviđa i ona je sigurna da mu se sviđa i da postoji neka hemija među njima i da postoji jaka energija, privlačnost i da on sigurno želi seks sa njom. Ali pitanje je bilo zašto je on emotivno nedostupan. Tako je ona formulisala tu problematiku. Znači, zašto su neki momci emotivno nedostupni? Šta to u stvari znači? A to znači, kao što sam rekao na početku videa u uvodu, oni bi hteli seks, i to sam ponavljao u mnogim mojim videima. Svaki iole normalan i potentan muškarac bi imao seks sa bilo kojom devojkom ili ženom koja mu se iole sviđa. I to vam je to. Tu nema neko ali ovo, ali ono. To je sušta istina. Sad ćemo mi to obrazložiti malo detaljnije. Isto vam je to otprilike i sa ženama, samo što su žene diskretnije zbog nekih svojih razloga, koje sam isto objašnjavao u mnogim mojim videima. U principu i muškarci i žene žele isto, generalno gledano, ali uzimajući u obzir njihove biološke razlike, te biološke razlike utiču i na njihov psihološki stav, odnosno psihološku konstelaciju stvari u njihovoj glavi, kako se odnose prema određenim životnim situacijama. Taj momak za kojeg gledateljka kaže da je želi, kao prvo, to ona smatra da taj momak nju želi. To je sa njene tačke gledišta. To ne mora da znači da je to tačno, ali recimo da jeste. Ako se ona iole sviđa tom momku, on će želiti da ima s njom seks. Ali ona se pita i vajka se, a zašto on emotivno nije dostupan? To bi značilo emotivno dostupan, da on treba da se otvori emotivno, odnosno da iskaže neke emocije prema toj gledateljki, gospođi ili devojci, sad ne znam šta je, da se otvori, da iskaže emocije, da kaže da osjeća nešto prema njoj, da je voli, da ne može bez nje, odnosno ona bi želela, to u prevodu znači, ona bi želela, ajde narodski da kažemo, da ga podjarmi, znači da ga zauzda. Jer koliko se meni čini, taj momak se njoj sviđa i verovatno se on njoj sviđa više nego ona njemu, zato što je postavila pitanje u vezi njega. Recimo, ali samo recimo, da se jednako fizički privlače, sa ogromnom razlikom što on nije iskazao spremnost da se emotivno otvori prema njoj, odnosno da stavi sebe u neku vrstu podređenog položaja, što bi ona želela, da ona može na neki način njime da upravlja. Jer čim se on emotivno otvori, čim on iskaže emocije, on kao da kaže, evo, ja se kompletnu svoju ličnost psihofizički stavljam tebi na raspolaganje, zato što osjećam
neke velike emocije prema tebi zbog toga što smatram da si ti jedno uzvišeno, superiorno ljudsko biće, gde bi ja trebao da budem sretan da budem sa tobom. Zbog toga, eto, ja iskazujem ove emocije, ja te obožavam, ja te volim. To bi svaka žena htela da čuje. Ali, nažalost, stvari ne idu tako tim putem i to ne ide tako lako. Sad nisam shvatio da li je u međuvremenu, da li su oni imali seks ili nisu. Sad to isto pravi veliku razliku. Možda jesu, možda nisu, nisam shvatio, gledateljka to nije rekla. Čini mi se da nisu. Koliko sam shvatio iz konteksta tog teksta, što je napisala. Čini mi se da ona više sve to želi nego taj momak, a ona neće možda da stupi s njim u seksualne odnose zato što osjeća i pribojava se da bi se to možda po nju loše emotivno završilo. Jer je samim tim pitanjem koje je postavila i koje želi da odgonetne u vezi tog momka, ona se u stvari otvorila. Ona je tu rekla o sebi, ta gledateljka. Faktički ona je zaljubljena u tog momka. Ona želi da se emotivno otvori prema njemu, a možda je to već i učinila. Na neki način više ili manje otvoren. Ona njemu dala do znanja verovatno da se on njoj jako sviđa i da je ona spremna da bude s njim u nekoj dubljoj emotivnoj vezi, koja bi možda se krunisala brakom, decom i tako dalje. A u prevodu, on se nije emotivno otvorio, nije dostupan emotivno, to znači da on tu varijantu u tom trenutku sa njom ne želi. A sad ću da odgovorim zašto ne želi. Može da bude više razloga. Možda bude više razloga ponaosob, a možda bude i više razloga odjednom. Moguće da se ona njemu ne sviđa dovoljno, ovako gledano sveobuhvatno. On bi želeo seks, fizički mu se sviđa, ajde da kažemo da jeste tako kao što ona kaže da postoji neka jaka energija. Ona to ne može da zna sa njegove strane kakva energija postoji, ona može samo da zna sa svoje strane kakva je, a može samo da pretpostavlja ili ako ima jako mnogo iskustva i poznaje ljude, a pogotovo muškarce u tim situacijama, onda može da pronikne u te tajne i da zna kako neko misli, ali zato treba imati jako puno iskustva i biti nadaren za to. Ona samo pretpostavlja ili bi samo želela da i on istom merom uzvrati tu energiju, odnosno te emocije. Ali on to ne radi i ona se tu osjeća isfrustrirano. Jednostavno, ne sviđa mu se dovoljno u bilo kom smislu. Možda mu se fizički sviđa da bi s njom imao seks, ako ga je imao. Ili ako ga nije imao, verovatno bi imao ako mu se iole sviđa fizički. Ali to ni izdaleka ne znači da bi on hteo da izgubi šta? Da izgubi svoju slobodu. Jer emotivno se ukomponovati sa nekim, to znači otvoriti se i vezati se za nekog. Kad se otvorite, vi dajete energiju sa ciljem da tu uloženu energiju oplodite i da dobijete više uzvratno, više pozitivne energije nego što ste dali. To svako hoće. U najmanju ruku da dobijete isto, ali svi očekuju više. Ako se taj momak otvori prema njoj, on očekuje da dobije nešto od nje. Ali on nju procenio tako da smatra da ne bi mogao da dobije to što očekuje. A svaki čovjek očekuje od partnera, od onog idealnog partnera, koji u stvari možda i ne postoji, možda je samo teorijska kategorija. Idealni partner. Idealni partner je onaj
koji vas ispunjava u svim segmentima, u svim mogućim segmentima. Tako da vam ni na pamet ne pada da tražite nekog pored njega, pored nje ili njega. Ispunjava vas u fizičkom smislu, sviđa vam se jako, u seksualnom smislu, u mentalnom, u duhovnom, u emotivnom. Na svim poljima vas impresionira i na svim poljima smatrate da je u najmanju ruku ravan vama, ali uglavnom se očekuje da bude na malo višem nivou ili mnogo višem nivou. Zašto? Zato što vi onda imate motiv da napredujete, da dostignete njegov nivo ili njen. Svako želi da ima kvalitetnijeg partnera od samog sebe. To je jedno generalno pravilo. Od kad svet postoji. Da bi eventualno potomstvo koje bi imali s tim partnerom bilo kvalitetnije od nas samih, kad se uprosečimo. To sam objašnjavao 1000 puta. Ako je muškarac trojka od 1 do 5, on želi 3,5 ili 4 ženu ili devojku s kojom će imati potomstvo i to eventualno dete će onda biti nešto malo kvalitetnije od trojke, kad se gleda ovako matematički i statistički, što je kvalitetnije od njega samog. A pošto je to dete produžetak njega samog, on se faktički reinkarnira u boljem izdanju. A to i jeste cilj prirode, da se stalno usavršavamo. Ili ima jedna teorija, vidite, da su ljudi samo ljušture, nosioci DNK, da je tu DNK u stvari bitan, da je taj DNK u stvari to biće superiorno koje treba da se razmnožava, koje treba da se prenosi iz generacije u generaciju, a mi smo samo nosioci DNK i mi smo tu nebitni. I mi smo samo, ajde da kažemo, neki biološki roboti koji služe svojoj svrsi da prenose tu DNK koja se iz generacije u generaciju usavršava. A opet to ima neku svoju svrhu koju mi još ne znamo koja je. Vidite, sve na svetu ima neku svoju svrhu. I taman ljudi otkriju do nekog nivoa koja je poenta nečega, ali onda zadru u novi segment višeg reda koja je poenta tog višeg reda. I tu nema nikad kraja. I ljudski mozak je tako sazdan da je ograničen. Mi ne možemo spoznati krajnji cilj bilo čega. Dođemo do jednog nivoa, pa se pojavi sledeći nivo i nikad tu kraja nema. Naš mozak na ovom nivou shvatanje razmišljanja ne može to da pronikne. No da se iz ove sad, da kažemo, iz ovog filozofskog segmenta vratimo na temu ovog videa. Znači, taj momak hoće s njom seks, ali neće vezu. Jer veza je vezivanje, zato se i zove veza, tako? U vezi smo, znači vezani smo na neki način jedno sa drugim. Zašto momak neće vezu? Zato što smatra da neće dobiti dovoljno uzvratne energije koju bi on dao svojim vezivanjem za tu ženu, smatra da nije dovoljno kvalitetna i zato neće emotivno da se otvara. Nažalost, te gledateljke koja je postavila to pitanje, to je najverovatnija istina. Jer tom momku, kad bi naišla neka devojka, žena koja je kvalitetnija od njega, koja odskače za pola ocenu, veoma lako bi se on emotivno otvorio i bio dostupan. Vrlo lako bi on, evo ovako ona da pucne prstom, sve na tacni bi on njoj ponudio i izložio. Zato što bi on bio impresioniran njome. A čini mi se da u ovom slučaju je ova gledateljka impresionirana njime. I ona samo pita nešto što bi ona želela da se dogodi. A istina je takva kakva je. Nekom je surova,
nekom je to normalno, ne treba mnogo da se uzbuđujete oko toga, jer tu istinu teško da možete da promenite. Možete da radite na sebi, da pokažete neke svoje dodatne kvalitete koje taj momak nije zapazio. Da ga impresionirate s nečim. Ali to se dosta retko dešava. Obično ta prva impresija je, taj prvi utisak je bitan. Šta još može da ga odbija? Možda ta gledateljka i jeste kvalitetna, ali je i momak kvalitetan i on neće da ugrožava svoju slobodu zato što, iako je ta gledateljka kvalitetna, ima još drugih kvalitetnih žena i devojaka koje ga hoće i koje isto to nude koji ta gledateljka. Isto bi s njim da se emotivno involviraju, da su u vezi i možda je ova recimo crnka, a nudi mu se i plavuša, nudi mu se i brineta, on jednostavno ima mogućnost izbora. Što bi on sebe ograničavao ako ima mogućnost izbora? Možda je momak mlad, još uvek pun seksualne energije, jak mu je libido i dogod mu je jak libido, on će hteti da bude sa što više žena. Pa makar one bile i malo manje kvalitetne nego ta dotična. Jer tu postoji, vidite, mnogi to ne shvataju i uvek me pitaju isto. Zašto se muškarci tako ponašaju? Ponašaju se tako i žene u principu, ali samo što su muškarci malo više prominentniji u tom smislu. Žene su malo obazrivije, lukavije, pa to ne pokazuju. Poenta je da kroz menjanje partnera ili partnerki, kroz menjanje partnerki, muškarac uči, pogotovo ako je mlađi, ako ga je priroda obdarila dobrim izgledom, da može da bude sa mnogo žena, da ga devojke žene hoće, što bi se on uzdržavao od toga da posveti svu svoju energiju jednoj ženi? Ako je samo u jednoj vezi, dugo, naučit će samo taj deo koliko može u toj jednoj vezi. Ali žene su, koliko su iste, toliko su i različite. Stupajući u kontakt sa mnogo više žena, on će mnogo više i da nauči. Dobit će neko životno, ljubavno, seksualno, emotivno iskustvo. Pogotovo ako je mlađi. Kad to sve prođe, kad nakupi iskustva, onda tek može da odluči ko njemu stvarno odgovara za neku ozbiljnu vezu i s kim bi on eventualno želeo dete. Čak ni to potomstvo nije garancija da ćete vi ostati sa nekim u vezi. A neko može da dobije dete, odnosno potomstvo u mlađim danima, ne razmišljajući mnogo, eto slučajno da se desi. Posle nekoliko godina shvate da nisu jedno za drugog pa se rastanu. Onda ulazi i muškarac i žena ulazi u novu fazu. Malo su zreliji. Dođu do nekih 30 godina. Shvataju život drugačije. Nađu nekog shodno tim novim ubeđenjima i svetonazorima. Shodno toj novoj situaciji, tim da kažemo godinama u kojima su. I ponovo dobiju potomstvo. Ali kad dođu recimo u 40. godine, opet počnu da se razlikuju i ne odgovaraju jedno drugom više. Raskinu. I ponovo traže nekog partnera koji im odgovara shodno tim godinama i tom razmišljanju. Tako da neko može da promeni bračnih partnera, 2 ili 3, sve tako po nekim dekadama. Bude 6-7 godina s jednim, pa s drugim, pa s trećim i tako dalje. Ja niti to propagiram, niti opravdavam, niti kudim, to mi je tako. Ljudi se menjaju. I šta vi mislite, da li je dobro ostati sa nekim pošto poto,
ako ste se upoznali, recimo kad ste bili tinejdžeri, srednjoškolska ljubav, bilo vam je lepo, oduševljavali ste se jedno drugim, rano ste dobili dete, naravno treba to potomstvo da se zaštiti, da ne bi doživljavalo neke fraseve zbog vaše rastave i tako dalje, ali mnogi ostanu u bračnoj zajednici zbog dece, da deca ne bi patila, ili zbog sticaja okolnosti nisu se snašli u životu. Obično je to ekonomski razlozi, pa misle da će zajedno nekako da prođu lakše dalje. A u principu se više ne podnose. Iskristalisali su se neke fundamentalne razlike. I iz tog tinejdžerskog doba kad dođu u 25, 6, 7 godina, to više nisu isti ljudi. To nisu više iste osobe, nisu iste više ličnosti. Totalno se razlikuju u odnosu na pre. I više se ne poklapaju, ni energetski, ni emotivno, ne vole više jedno drugo, nisu opčinjeni jedno drugim. Da li vi smatrate da treba silom Boga da ostanu i dalje u zajednici? Ili da se rastanu i da traže nekog ko im više odgovara? Tako i taj momak, verovatno još mlad, neiživljen, iako dobro izgleda, otvaraju mu se mnoge mogućnosti. Ako, sad malo figurativno da kažem, ako neko voli slatkiše da jede, recimo voli baklavu jako, ali to ne znači da ne voli i doboš tortu, to ne znači da ne voli i palačinke sa orasima, to ne znači da ne voli i šmenokle. Sad zamislite neko ko jede samo baklavu i ništa više od slatkiša. Jeste baklava ukusna, ali mu dosadi vremena. I ne zna kako ostali slatkiši i ostala jela, kakav im je ukus. Zamislite vi to. A zamislite ono koji je probao sve te slatkiše, koje on bogatstvo, iskustva ima. Tako mi i sa vezama. Postoje različiti tipovi ljudi, i fizički, i duhovno, i mentalno. Nekad nam odgovaraju u određenom trenutku jedan tip, mislimo da je to za ceo život, kasnije se izvitoperi nešto, ispostavi se da smo se mi promenili. I naša percepcija se promenila i više nam taj partner ne odgovara. Ili smo mi ostali isti, a partner se promenio i više nam ne odgovara. U oba slučaja efekat je isti. Ne odgovaraju više jedno drugo. Onaj partner koji je više napredovao, koji ima veću mogućnost izbora, taj će da ostavi ovog partnera koji je ispod njega, koji je na nekom nižem stupnju i koji je zavistan od njega. Zato što neće da ga nosi na grbači. Ovom partneru koji je ispod, njemu odgovara da se šlepa uz ovog partnera koji je prodorniji, koji je uspešniji u društvu, koga suprotni pol hoće. Što bi on sad te sve mogućnosti propustio? Neko će to sad nazvati oportunizmom, ali život vam je takav, ima mnogo oportunista. Malte ne, većina ljudi su oportunisti. To znači oni ljudi koji ugrabe priliku. Kad im se ukaže prilika, oni je ugrabe. Ovi koji ne ugrabe priliku, oni za sebe kažu da su pošteni i da nisu oportunisti, smatraju da su oportunisti nešto loše, a ovi koji ugrabe priliku, za ove koji nisu ugrabili priliku, misle da su nesposobni. Tako vam to ide. Druga stvar, ovo sad što smo objasnili, to vam je od kad je sveta i veka. Znači, onaj koji je kvalitetan, ima mogućnost izbora, što bi on sebi blokirao i svoj razvoj sa nekim koga koči i za koga on smatra da ga ne impresionira više. On će dalje da se razvija i neće hteti, možda će hteti da se zabavi taj momak sa tom
gledateljkom, ali neće ništa više od toga. Zato što ga trenutno ne opčinjava. To vam je bilo otkad je sveta i veka, ali u današnje vreme to je eskaliralo. Zašto? Zato što imamo društvene mreže, zato što imamo mas medije, zato što je sad sve transparentno, sve je otvoreno, sve se zna. Pre je malo ljudi znalo neke suštinske stvari. Mogli su to da čitaju u knjigama, ali nije bilo ljudi okolo to da potvrde mnogo. Pogotovo ljudi koji su živjeli u selima. Šta su oni znali? Nisu tamo imali ni veliku mogućnost izbora. Iole prva devojka koja se svidela momku, da je ne bi drugi preoteo, brže bolje, ajde da se oženi s njom, da dobije decu i da se skrasi. Tako su i devojke razmišljale. Iole joj se svidi neki momak, malo iz bolje porodice, odmah da se udaje, da rađa decu i rešena stvar. Ljudi su se bojali života. Bojali su se gladi. Nije bilo svila i kadifa kroz istoriju. Ljudi su gladovali, ljudi su umirali od gladi. Znači, borili su se za opstanak. I kroz to sjedinjavanje sa partnerom, još pogotovo ako je iz neke bolje familije, ljudi, muškarci, žene su se obezbeđivali na neki način. Međutim, u današnje vreme sve je malte nedostupno i svako ima utisak da može s lake muke da zaradi neke veće pare. Pogledajte ove reality programe. Ko tamo učestvuje? Učestvuje polusvet. Niti su obrazovani, niti su kulturni, niti promovišu neke, da kažemo, prave vrednosti na koje su normalni ljudi navikli. Promovišu se neke nakaradnosti. Nakaradnosti gledano očima nekog prosečnog čoveka. Ali i činjenica da oni takvim, pod znacima navoda, nakaradnim ponašanjem, bludničenjem, svađama, tučama i šta ja znam, podstiču gledanost tih programa, a to automatski donosi više para i oni više zarađuju, sami ti učesnici. I onda neki normalan, običan čovek, pogotovo ovi mlađi naraštaji, se pitaju, a koja je poenta da idu u školu, koja je poenta da se trude, da se muče u životu za nikakvu zaradu, kad porede recimo koliko ima njihov profesor u srednjoj školi, koliko ima platu, naspram ovih koji za nekoliko meseci zarade da kupe stan ili kola od ne znam, 70, 80, 100 hiljada evra, primer. A ovaj profesor koji je završio fakultet, koji je kulturan, on 100.000 evra na gomili možda neće imati nikad. Pazite, takav odnos stvari je postojao odvajkada, samo što nije bio tako transparentan. Nisu to ljudi znali. A sada, malo da preokrenemo stvari. Dopušta se mogućnost da i neko ko nije do sad imao ništa bude poznat putem društvenih mreža, reality programa i tako dalje i da zaradi neke velike pare. I to nekima donosi sreću. Zbog toga su se vrednosti u društvu preokrenule. Ne da su se samo preokrenule, nego su ljudi zbunjeni. Sistem vrednosti se urušio. Ne zna se više šta treba raditi u životu, kojim pravcem treba ići da bi se bio sretan. Šta je sreća? Znači sad je sreća postala vrlo maglovit pojam. Da li je sreća para puna vreća ili je sreća duševni mir. Zbog toga što
je sve na izvolite sada. I svako misli da može da ostvari sve ono što se vrti po TV-u, na internetu i tako dalje. Zbog toga ljudi misle da imaju mogućnost izbora mnogo veću. I promiskuitet je sada mnogo veći. Zato što je to na neki način potencirano. Pre su ljudi malo se možda sramili, stideli, pa su se iskrivali. Sad je to totalno transparentno. Znači, to nije ništa neobično. Bilo je perioda u istoriji kada su neki svetonazori bili malo krući, moral kada je bio mnogo rigidniji, a bilo je perioda, i to u davnijoj istoriji, kada je moral bio vrlo, da kažemo, fleksibilan. Mnoge stvari su se tolerisale. Pa je bilo vremena sličnih ovima sada. I ne znači da će ovakva vremena ostati za vijek i vijekov, nego desit će se možda neke promjene, ljudi će promeniti mišljenje, pa će opet doći neka vremena sa nekim krućim moralom. Znači, oduvek to postoji, samo što je sad to sve dostupno širim narodnim masama i sve se zna. I zbog toga, i to je jedan od razloga zbog kojih taj momak neće emotivno da bude dostupan. Zato što misli da ima mogućnost izbora. Možda on i nema, ali on misli da ima. To je uticaj ovih mas medija i ovog savremenog načina života, komunikacije. S jedne strane, ta komunikacija i povezanost, dostupnost informacija je dobra, a s druge strane ima i neke svoje negativnosti. Eto, otišli smo malo i u taj segment društvene analize ovog problema sa početka videa, dotakli smo se malo i filozofskog segmenta, a nadam se da smo objasnili problematiku ove gledateljke i njenog pitanja koje je odlično sa početka videa. Ukoliko vam ovi videi gde ja potanko objašnjavam mnoge vaše nedoumice nisu dovoljni da rešite neke svoje personalne, emotivne probleme, javite se da zakažemo privatne konsultacije. Konsultacije su na komercijalnoj osnovi, detalje možete dobiti kad mi se javite na moj Instagram profil ili preko e-maila, negde dole je to napisano, pa ćemo se dogovoriti. Ako vam je video bio zanimljiv, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se uskoro vidimo u nekom novom zanimljivom videu. Hvala na pažnji i prijatno.